Ćao, dobrodošli u novi video. Mislim da je pravo vreme da se upoznamo na pravi način, a to je ovo. Odnosno, mislim da je malo licemerno da vam snimam negu kože, odnosno negu lica, a da sam pod full šminkom i da jednostavno stegnete utisak da imam možda bolje lice u smislu nezahtevno, ali želim da vam prikažem realno stanje i da stvarno pričam o stvarima koje će možda i vama pomoći. Ovo svakako mislim da nije video za devojke koje imaju savršen ten, odnosno kožu koja nije osetljiva, lice koje nije problematično i jednostavno ne morate voditi mnogo računa oko samih proizvoda koje ćete koristiti i tako dalje, da ne dužim previše u uvodu. Ovo je svako jedan od videa koji ste vi tražili, zato se nadam da će vam biti koristan i da ćete čuti neke nove informacije. Naravno, možda većinu već znate, ali svakako ako imate kožu koja je problematična u bilo kom smislu, osetljiva, reaktivna, ostanite uz video. Svakako moja zamisao jeste da sa vama podelim neke moje trikove, neke savete i jednostavno informacije koje sam ja s godinama skupljala, testirala i tako dalje. Dakle, moja zamisao je da ovaj video bude kao onaj o nezi kose. Dakle, da ne bude toliki fokus na samim proizvodima, jer to, verujem, vama ne znači mnogo kada ne znate jednostavno kakvo je moje lice i neki proizvod jednostavno kod nekoga će raditi, kod nekoga ne. Zato ću ja podeliti jednostavno neke stvari koje ja radim i koje su poboljšale moj ten i moju kožu lica. Manje bitna informacija jeste da sam ja još uvek bolesna, a i oni dani u mesecu su, tako da nisam baš reprezentativna, ali je bolje da nekako vidite što realnije stanje, pa čak i u tom nekom problematičnom periodu, čisto da bih vam približila moj problem i da jednostavno vidite da li imamo sličan tip kože, slične probleme što se tiče samog tena i to je to. Što se tiče mog tipa kože, on je kombinovani, dakle moja T-zona je masna sa normalnim obrazima. Najviše, odnosno najkritičniji delovi mašćenja jesu nos i brada. I to je to. Dakle, ja do 20. godine negde nisam imala nikakvih problema, imam proširene pore, sa tim sam se rodila, ali to nije ništa što mi ne znam koliko smeta. Svakako estetski nije nešto najidealnije, ali nije nešto što meni predstavlja problem. Dakle, do 20. godine moja koža je bila izuzetno čista, nisam imala nikakvih problema, imala sam po koju bubuljicu kada su oni dani u mesecu. I to je to. Nakon 20. godine meni je buknulo lice i tada sam koristila onu Garnier BB kremu, za koju sam kasnije čula da mnogi ljudi povezuju upravo sa takvim nekim pojavama na licu. Ja to tada nisam znala, naravno, i nastavila sam da je koristim. Ona je inače puna alkohola i ne preporučujem je ako imate u bilo kom smislu osetljivu kožu. Dakle, neću više to spominjati u bilo kom smislu osetljivu kožu problematičnu, dakle, da znate da je ceo ovaj video jednostavno upućen za takvo lice. Dakle, meni su se tada prvo javile onako potkožne upaljene bubuljice u predelu brade i čini mi se malo ovde. I to je to što se tiče nekog mog početka, kažemo. I od tada sam ja imala bukvalno uvek po neku bubuljicu na licu. Dakle, nisam imala period ni od nedelju dana da moje lice bude skroz čisto. Ja sam kasnije, naravno, prestala da koristim tu BB kremu. Lice se malo iščistilo, ali sam nastavila sa jednostavnom takvim problemom. I od tada kreće cela moja priča o sastojcima, istraživanjima, o proizvodima i od tada sam ja zapravo krenula da se interesujem o svemu tome. Nisam nikada išla kod dermatologa, niti bilo kog stručnjaka takve vrste i što se tiče toga imam malo podeljeno mišljenje. Ja nisam čula za dobrog dermatologa, čak i ovde u Beogradu postoje dermatolozi koji su na dobrom glasu, za koje ja nemam lepo mišljenje. I eto, ako ste otkrili dobrog dermatologa, svakako pišite u komentarima, mislim da će to mnogima pomoći ako jednostavno traže tako nešto. Moja zamerka stručnjacima što se tiče dermatologije uopšte jeste što se uglavnom daju univerzalne stvari, daju se stvari, odnosno proizvodi
stotinama ljudi koji su različiti, a koriste iste proizvode i to vam pišu recepte bukvalno sa vrata kada se vi pojavite, dakle ne gledaju vaše lice, ne pitaju vas šta jedete, kakav je način vašeg života, da li su vam provjerili hormoni i tako dalje i tako dalje. Da ne zalazim jednostavno u tu temu, hoću samo da vam kažem da se ne vodite time da ako je neko profesionalac, stručnjak, odnosno ima diplomu za to, da i njegovi savjeti jesu nešto najbolje. Jednostavno provjerite ono što vam je dao, pitajte sve što vam bude preporučio, jer oni obično hoće da daju neke proizvode i da vam ne kažu zašto je to. Jednostavno nemojte da budete, to jest da se ustručavate da nešto pitate. Meni nekako iskustvo pokazuje i što se tiče mene, a i nekako devojaka oko mene, da se uglavnom same srede, odnosno da same uzmu stvar u svoje ruke i da same srede svoje lice, što u neku ruku mislim da jeste dobro. Svakako vam treba savjet stručnjaka, sada ne pričamo o teškim oblicima akni i o stvarno problematičnoj koži, dakle pričam o nekim jednostavnim oblicima kada koža jednostavno reaguje malo burnije. Naravno, moj savjet nije da sami radite sa svojim licem šta želite. Jednostavno nekada vam treba savjet stručnjaka, posebno ako je vaša koža izuzetno problematična, odnosno ako imate težak oblik akni u pubertetu ili od nekog problema sa hormonima, odnosno poremećajem sa hormonima. Dakle, što se tiče toga, jednostavno ja neću ulaziti u tu tematiku, odnosno ne želim da dajem savjete jednostavno za osobe sa takvim problemom. Ali jednostavno mislim da je dobro što devojke same sređuju svoje lice, mislim sređuju, iz razloga što jednostavno možete pratiti svoje lice, možete pratiti kako na vas deluju svi ti proizvodi što vam je neko preporučio ili ste sami kupili. Možete iz dana u dan jednostavno da pratite svoje lice i da vidite šta je ono što vam najviše odgovara. Još jedna zamjerka moja stručnjacima jeste što stvarno daju agresivne proizvode, daju proizvode pune alkohola koji će vašu kožu na prvi utisak ili na prvo korišćenje stvarno srediti, ali to je svako nešto agresivno što neće imati jednostavno učinka na duže staze i nije nešto što vi možete koristiti do kraja života. Kada smo kod praćenja lica, to je moj prvi savjet vama i to je prva stvar na koju sam ja naletela kada sam krenula da istražujem o svim proizvodima koji se koriste za lice i o samoj nezi lica. Meni u početku nije bilo jasno šta znači to pratiti svoje lice i moram da vam kažem da to jeste moj najveći savjet koji ja želim da zapamtite iz ovog videa. Dakle, pratite svoje lice kada je trenutak kada ono reaguje, koje stvari ste tada koristili. Naravno imajte u vidu da, na primjer, kod krema uglavnom nećete vidjeti reakciju na prvo, osim ako je ona izuzetno masna pa će vam zamastiti lice nakon prvog korišćenja. Dakle, za neke proizvode vam treba jednostavno nedelju dana čisto da biste vidjeli reakciju, pa i mjesec dana. Preporučujem vam da ne menjate svoju rutinu odjednom, odnosno da uključite novih 5 proizvoda u vašu rutinu, jer jednostavno nećete znati od kog proizvoda vam na primjer lice buknulo ili koji vam proizvod odgovara. Na primjer, ako uporno vas peče lice od nekih krema ili maski, jednostavno možete da čitate sastojke i da vidite šta to ima unutra zajedničko, odnosno koji je to zajednički sastojak tih maski koji vas iritira. Što se tiče svih tih proizvoda koji iritiraju, ja zato insistiram na tome da gledate sastojke u proizvodima. Dakle, ako imate osjetljivu kožu, odnosno kožu koja je sklona bubuljicama ili čemu god, nemojte se igrati sa tim, jer sastojak koji može da iritira vaše lice može da bude nešto najjednostavnije i za šta mislite da nije nešto što će vašem licu doneti tako nešto, a to jeste, na primjer, parfemi u kremama, u proizvodima i zbog toga ja kažem da vlažne maramice nisu nešto što je nužno potrebno vašem licu, jer ako ništa drugo oni imaju izuzetno jak parfem, jer jednostavno o sastojcima mislim da treba da snimim poseban video. Ako imate takvu kožu, jednostavno gledajte proizvode gde piše da nema komedogene sastojke, odnosno da nema sastojke koji će začepiti pore, i naravno gledajte koji su to iritanti, odnosno koji sastojci mogu jednostavno da iritiraju lice. To jednostavno možete naći na raznim blogovima, ali ako želite svakako ću snimiti video
Dakle, kako sam ja rešila taj prvobitni udar, odnosno to neko hronično stanje bubuljica. Prvobitno sam otišla kod ginekologa jer su meni bubuljice izlazile uglavnom u tom predelu oko čeljusti, na bradi i na obrazima, za šta se kao kaže, odnosno važi da bubuljice na tom mestu izlaze zbog nekih hormonskih problema. Kada sam ja otišla kod ginekologa, on mi je rekao da imam 2 hormona koja su povišena i da mi preporučuje da pijem baby pilule. Naravno, ja sam to odbila, nikada ih nisam pila i kao što rekoh, krenula sam da sama čitam sastojke, da sama vodim računa, što naravno ne preporučujem. Ako jednostavno ne volite to, slušajte stručnjake, ali jednostavno mislim da, kao što sam na početku rekla, da se ide odmah sa agresivnim metodama, kao što su pilule. Ja sam to odbila iz mnogo razloga, ali jednostavno tako sam ja uradila, što ne znači da tako treba da radite i vi. I kada sam sredila svoju ishranu, kada sam počela da vodim računa o proizvodima, odnosno o sastojcima, odnosno o tome šta stavljam na svoje lice, moje lice se sredilo u tom smislu da nisam imala konstantno upaljene bubuljice i jednostavno akne, i to je to što se tiče toga. Osnovni moj problem jeste što moje lice jeste reaktivno i osetljivo i iz tog razloga naravno vodim računa šta stavljam na svoje lice, a druga stvar jeste da je sklono punjenju, odnosno da je meni svakako neophodno određeno čišćenje, bilo to jednomesečno ili u 2 meseca, i to je ono što sam ja zaključila isključivo prateći svoju kožu. Dakle, ja sam do skoro mislila da jednostavno moje lice iz nekog razloga poludelo i da ja sad moram da imam bubuljice. Naravno, to se sredilo sa time kada sam krenula da vodim računa o proizvodima, ali ono što je ostalo jeste da moja koža jeste sklona stvaranju mitisera, odnosno da moram da vodim izuzetno računa o higijeni svog lica, odnosno da vodim računa o tome da moja koža bude uvek čista, i zbog toga sam toliko naglašavala samo to praćenje. Dakle, kada sam ja krenula da pratim svoje lice, ja sam videla da se moja koža polako puni u nekom periodu, na primjer od mesec dana. Nakon mesec dana meni krenu da bubre onako mitiseri, ali nisu to oni crni mitiseri, nego onako vidi se po teksturi kože, i onda koža krene da se puni. Ako ja nakon mesec dana ne očistim jednostavno fizički lice, odnosno ne istiskam mitisere, nakon mesec dana oni krene da se pune sve više i više, i kada ja krenem da stiskam te mitisere, naravno stiskam ih nestručno, i ja napravim još veći problem zato što ne istiskam mitiser do kraja ili ga jednostavno ne istiskam onako kako treba, i onda se stvori upaljena bubuljica i koja stoji tu nekoliko dana, na kraju se zagnoji ili ne, što je manje bitno. Ono što jeste bitno da mi na kraju od tog mog stručnog stiskanja mitisera ostane ožiljak. I kada sam ja sve to svela u neku celinu, odnosno kada sam stvarno pratila svoje lice, ja sam došla do zaključka da jednostavno ono u šta ja treba da uložim jeste dobar kozmetičar. U posljednju godinu dana meni je koža čista što se tiče bubuljica. Dakle, one nastaju isključivo od mitisera koje ja ne istiskam na vreme. Od trenutka kada sam konačno našla dobru kozmetičarku i kada sam se prepustila njoj, ja sam tek tada vidjela razliku u smislu da ona meni istiska lice u potpunosti, pritom mi ne ostane ni jedan ožiljak, istiska mi sve mitisere do kraja, što mi je izuzetno bitno. I druga stvar koju sam također primetila prateći svoje lice jeste da meni u periodu PMS-a ili same menstruacije izlazi onoliko bubuljica koliko ja imam jednostavno u tom trenutku prljavo lice, odnosno da vam malo pojasnim, dakle od kada sam krenula na te higijenske tretmane, a to je u nekih posljednjih 4 meseca, dakle ja i u trenutku kada imam menstruaciju nemam nikakve bubuljice, zato što jednostavno moje lice čisto, odnosno nemam ništa u tom dubinskom sloju i nema šta da izbije, i onda sam ja došla do nekog zaključka koji ne znam koliko je tačan, da jednostavno pod uticajem hormona vama izlazi samo ono što imate pod tim, to jest u tom dubinskom sloju. Ukoliko vaša koža čista, jednostavno pod tim bujanjem hormona neće imati šta toliko da izbaci na samu površinu. Ja ne znam, to je neko moje razmišljenje koje mi je bilo
jednostavno logično. I to je to. Mislim da sam zaključila priču da jednostavno shvatite kakvo je moje lice, na koji način ja pratim svoje lice i to je to. Dakle, moja ogromna preporuka jeste da pratite svoje lice. Naravno, ako znate dobrog stručnjaka da uzmete u obzir i njegove savete, nemojte raditi na svoju ruku ako jednostavno vi nemate dovoljno znanja. Ja svakako smatram za sebe da imam dovoljno znanja o tome i da jednostavno mogu da prepustim sebi jednostavno takvu odgovornost, što si pokazalo kao dakle, ispravno. Kao što sam rekla, trenutno su oni dani u mesecu, ja nemam ni jednu bubuljicu i tako je u posljednja 2-3 meseca, što je meni bilo izuzetno čudno, jer uvek kada sam bila u tom periodu sam imala bar 2-3 da vam pokažem moj glavni problem. Dakle, meni kada se upali lice, to je u ovom periodu uglavnom, i ove ožiljke koje imam sada, svi su od onoga kada sam ja stiskala svoje mitisere, a od toga ima, kao što rekoh, sigurno 4 meseca, što je prilično dugo i mene to izuzetno nervira, jer jednostavno napravite takve ožiljke koji će vam dugo trajati, a sve to zato što jednostavno ne znate to da radite i iz tog razloga sam ja rekla da što se tiče mene u to treba uložiti i te stvari jednostavno treba prepustiti stručnjaku, jer ćete napraviti ožiljke na svom licu, bili oni u obliku flekica ili rupica koji će vam dugo trajati, možda i neki zauvek. I to je to. Dakle, ja imam, kao što vidite, moje lice je čisto, nemam ništa ispod, odnosno nemam nikakve potkožne bubuljice, tu su te flekice, imam i na drugoj strani i to je, kao što vidite, uvek, evo koliko je moje lice osjetljivo, dakle kada povlačim ono se crveni. I to je to, jednostavno sam samo htjela da vidite kako moje lice dakle, meni proizvodi stoje ovako, tako mi je lakše i u kupatilu da mi sve bude na broju onoga što koristim svakodnevno. Što se tiče prve stavke, odnosno higijene, pranja lica, ja sam već nekoliko puta naglašavala unazad da ne koristim umivalice, odnosno gelove sa sulfatom i pri tome ostajem i mislim da to nikada neću promeniti, jer jednostavno vam ne treba taj gel mi isušuje lice, ali nema veze, nakon toga nanosim kremu. Dakle, nema potrebe da zbunjujete svoju kožu i da zbunjujete svoje lice i da mu šaljete signale da ono jeste suvo i to će samo prouzrokovati da se ono dodatno masti. Dakle, vodite računa oko toga. Ja sam kao jedan od boljih, ako ne i najbolji koji sam do sada probala sam ih dosta do sada, kao što sam već rekla. Još jedna stavka jeste to da ja uglavnom od tog perioda kada jako vodim računa o tome šta stavljam na svoje lice, uglavnom koristim medicinsku kozmetiku i to je to. Dakle, Avène Cleansing Gel, jedan od boljih koji sam probala i to je to. Što se tiče dakle, tog pranja lica, ja koristim Clarisonic koji moram da priznam jeste ogromna stavka u mojoj nezi. Mislim da o ovome treba da pričam malo više. Ako vas jednostavno zanima kako ja koristim sve ove proizvode koje ću vam sada pokazati, pišite pa ću možda snimiti nekav takav video, jednostavno da ne pričam mnogo u ovome. Dakle, ovo jeste svakako stvar koja vredi. Ne koristim je zimi svakodnevno, koristim je na svaka 2 dana i to je to. Što se tiče nege, ja imam mali problem sa ovim u smislu zimi mi treba nešto jače, ali još uvek nisam našla kremu koja će taman toliko hidrirati da mi ne zamasti kožu dodatno, odnosno da ne bude ona faktor toga da mi se lice brže puni. Ali idealna krema koju sam ja koristila i prošle godine i La Roche brand jeste nešto što je za mene sigurna luka i nešto čemu se ja uvek vraćam. Dakle, volim da probam neke nove stvari, u posljednje vreme sam malo zakočila sa tim, ali La Roche je nešto stvarno čemu se ja uvek vraćam. Ovo je krema koja je idealna što se tiče moje kože, hidrira je, ne masti uopšte, dakle vaše lice je toliko meko, nežno, nimalo masno nakon ove kreme. Koristim je i ujutru i uveče i sada, mislim, trenutno nemam tih problema, ali hoću kada je jak vetar i kada je jednostavno malo hladnije vreme da imam neke ispucale delove na licu. I kada je takav period da jednostavno imam neke suve pečate po licu. Kako sam rekla da još uvijek nisam našla kremu koju mogu da mažem na celo lice, a da je izuzetno hidratantna, a ne masna. Ja koristim ovaj L'Occitane Shea Butter koji sam već spominjala u nekoliko videa. Dakle, ovo stavim samo na te delove gde mi jeste suvo i to mi stvarno reši taj problem
u roku od 2 dana. Sljedeće dve stvari, odnosno dve stavke koje sam zaboravila da spomenem kod čišćenja lica, odnosno higijene lica, jeste ova Freemanova maska od limuna za mešovitu i masnu kožu. Dakle, ovo je glinena maska koja sužava pore i stvarno dobro čisti kožu, ne isušuje je. Ja je koristim preko 2 godine, prezadovoljna sam ovom maskom i stvarno je preporučujem, iako imate masnu, a i mešovitu kožu. Samo držite onoliko koliko je predviđena, jer ja sam je jednom zaboravila i držala sam je, mislim, 15 minuta. Moje lice je bilo crveno kao rak, zato što malo dok se suši ona zateže, pa iz tog razloga. I druga stvar jeste također od Freemana, maska u obliku peelinga od šećera i crnog uglja, i ovo koristim također dugo. Svakako, peelinzi isto nisu nešto što treba mnogo koristiti, odnosno u svemu vam treba balans, pa i kod ovih stvari. Dakle, nemojte da preterujete, posebno ako imate suvu kožu. Ja ovo koristim jednom nedeljno, nekada i na 2 nedelje, ali svakako nije nešto što koristim mnogo često. Dakle, kada očistim svoje lice ovim proizvodima koje sam pokazala, ja nakon toga ne koristim peškire, i to je nešto što sam ja usvojila od skoro, odnosno to je savjet moje kozmetičarke. Ja sam bila onako iznenađena malo, iako sam znala da peškiri svakako jesu nešto što treba često menjati i to mi je bilo svakako jasno. Ja sam je pitala, dobro, zašto da ne koristim peškire? Ona mi je objasnila da jednostavno koža koja jeste sklona nepravilnostima jedva čeka bakterije i neku prljavštinu, svakako. Ona mi je rekla da koristim peškire ako jednostavno planiram da svaki peškir posle jedne upotrebe bacam na kuvanje, zato što kada vi obrišete svoje lice, svakako taj peškir jeste malo vlažan, a naravno vlažnost je za bakterije super, odnosno one se razvijaju u takvoj sredini. Vi jednostavno kada brišete svoje lice skidate mrtve ćelije sa lica, skidate prljavštine koje nisu uklonjene jednostavno vodom i samim gelom koji koristite, i to svakako stoji na vašem peškiru koji ćete vi sutra opet uzeti i opet ćete to vratiti na svoje lice. I moram da priznam da mi se to čini dosta logičnim, zato sam i naravno usvojila taj savjet. I kao što ste primetili, ja sam nekoliko puta do sada pokazivala ubruse za lice koje koristim, koje trenutno nemam, potrošila. Dakle, ne morate koristiti isključivo te ubruse za lice. Ako vas zanima, svakako imate da ih kupite u DM-u, ali možete koristiti bilo koje ubruse ili jednostavno samo tupferom pređete i skinete taj višak vode. Dakle, ja nakon što operem svoje lice, stavljam termalnu vodu, koja je stvarno moje otkriće što se tiče u posljednje vreme i nege mog lica. Ovo je nešto što treba da vam zadrži tu vlagu u koži i da jednostavno vaša krema koju ćete naprskati nakon toga bolje upije i da stvarno hidrira kožu i iznutra. Ovo mi se mnogo sviđa, jednostavno spomenula sam da kada me lice u toku dana zateže od grejanja i od ovog vremena, naprskam ovo i stvarno nekako koža kao da diše nakon ovoga, ako me razumete. Tako da sam svako termalnom vodom, ako nisam rekla, dakle La Roche-Posay termalna voda. I da, to hoću da napomenem, jedna devojka, Olja, mi je skrenula pažnju da vam pišem tačan naziv svakog proizvoda koji spomenem u videu. Jednostavno tako vam je lakše, ako vas neki proizvod zanima, možete samo da prekopirate naziv ili da zapišete. Tako da od sada u svakom videu bilo koji proizvod da spomenem, imate tačan naziv u opisu videa, tako da gledajte. Dakle, nakon što moje lice upije termalnu vodu, pređem lice ovim tonikom od Logone, odnosno brand je Logona od Menti i Hemamelisa. Zadovoljna sam ovim tonikom, ima odlične sastojke, nema alkohol, tako da vam neće dodatno isušiti lice. Imam ga dosta dugo, mislim da od leta, tako da sam ovim baš zadovoljna. I nešto što uvek imam u jednostavno svojoj postavci što se tiče proizvoda za negu lica, a to je La Roche-Posay Effaclar Duo Plus. Ovo je kremica koja će vam isušiti jednostavno neke nepravilnosti, odnosno bubuljice, i ovo je nešto što mi se pokazalo kao najbolje. Također ga koristim dugo. Ovo je malo slabija varijanta od one koja je bila ranije. Onaj Effaclar Duo je bio jači i jednostavno neko ko je brže isušivao bubuljicu. Ovo je nešto što možete stavljati onako i na veću površinu. Jednostavno kada vam se upali lice možete stavljati na ceo taj predeo, neće vam toliko isušiti lice, ali ovo je nešto što svakako moram uvek da imam kada se jednostavno pojavi tako nešto. Najbrže mi
smiri, odnosno isuši bubuljicu ili je izvuče napolje, tako da svakako preporučujem i ovaj. I to je to, mislim da je ovaj video svakako predugačak. Ako vas jednostavno zanima neki konkretno aspekt ovoga što sam pričala ili želite da pričam o nečemu malo više, svakako pišite u komentarima. Ono što ja mogu da kažem jednostavno da ja direktno ne mogu da utičem na hormone ili na stres ili jednostavno na celokupno stanje mog organizma, ali ono što je definitivno do mene jeste nega kože. Ja se trudim da stvarno uvek to radim onako kako treba. Neću reći pravilno jer je za svakog pravilno nešto drugačije u skladu sa vašim tipom kože i to je to. Jednostavno vodite računa o tome koje proizvode stavljate na lice, dakle nemojte trpati svašta i vodite računa da koristite kozmetiku koja je u skladu sa vašim tipom kože, jer svakako to može da vam napravi dodatni haos, odnosno možete imati probleme i bubuljice samo zato što koristite na primjer kremu koja nije u skladu sa vašim licem, odnosno nije nešto što je vama potrebno. Na primjer, ako imate kao ja mešovitu kožu, nećete koristiti kremu koja je izuzetno masna ili kremu koja će vam dodatno zamastiti lice i napraviti samo veći haos. Dakle, eto, vodite računa o svojoj koži, negujte se jer mislim da nema ništa lepše od negovane kože. Svakako kada imate lepu kožu, to će se vidjeti i kada se našminkate. Ako nemate negovanu kožu, opet to će se vidjeti i kada se našminkate. I to je to. Nadam se da sam bar malo pomogla što se tiče ove teme i nadam se da vam je ovaj video bar malo bio koristan. Ja sam se trudila da pričam malo brže i zbog toga su mi mnoge stvari pobegle iz misli i mnoge informacije, jer da vas ne udavim sa videom od 50 minuta, ali svakako kao što rekoh, ako vas neka konkretno tema oko cele ove kompleksne teme zanima, pišite i toliko od mene. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!